policija nema šta da traži na protivzakonitim okupljanjima. Ja ne mogu da razumem da li vi mene ne želite da čujete ili ne govorim dovoljno jasnim jezikom, pa ću pokušati, pretpostavljam da sam ja negde pogrešio u pokušaju da vam objasnim određene stvari. Sasvim sigurno jesam, iako sam nekoliko puta ponovio da vi to niste razumeli, znači problem je u meni. Ali pokušat ću još jedan put. Kada organizujete nešto što je ilegalna aktivnost, protivzakonita aktivnost, nemojte državne organe da pozivate da saučestvuju u ilegalnim aktivnostima. Pozivate nekoga da zaustavljate puteve i ulice, da blokirate autoputeve. Ne može i nema pravo policije u tome da učestvuje. Policija ima pravo jedino to da zabrani. Rekli su da policije neće biti, da policija ne može da učestvuje u nezakonitim, odnosno neprijavljenim protestima, u ilegalnim aktivnostima, a po ovome vidimo da je policija ipak bilo. Pre dva dana mi je stigao prekršajni nalog na kućnu adresu, gde se navodi da se imenovani pešak kretao kolovoznom trakom bulevar Nemanjića na kružnom toku u visini tržnog centra Delta, suprotno odredbi. Piše da sam se kretao kolovoznom trakom u ulici Nikole Pašića, što u suštini vjerovatno jeste istina. Meni je prekjuče stigao prekršajni nalog i u nalogu piše da sam se kretala kolovoznom trakom u ulici Nikole Pašića u 14.10. 4.12. 2021. godine. To je prekršajni nalog koji sam ja dobio na kućnu adresu u ponedjeljak 20. U njemu se navodi da sam učinio prekršaj člana 333 stav 1 tačka 52 Zakona o bezbednosti saobraćaja putevima, odnosno sam kao pešak kretao kolovozom. Prekršajne naloge, odnosno kazne u iznosu od 5.000 dinara definitivno nisu dobili svi učesnici protesta. Po kom principu su izabrani oni koji će biti kažnjeni za šetnju po kolovozu, čime su remetili saobraćaj, javnosti i ostalo da nagađa, niška policija nikada nije odgovorila na naš zahtev o tome da pojasne koju su metodu koristili za detektovanje počinilaca, odnosno koju tehnologiju i čime su se služili. Mene je policija legitimisala milion puta u životu, pa šta ako je nekog legitimisala? Kakav je problem u legitimisanju? Imate ličnu kartu, izvolite ličnu kartu. Hvala vam na tome što ste mi dali ličnu kartu. Doviđenja i prijatno. Nepravilnost je prvo što mene niko nije legitimisao. Ni tog, ni prethodnog, ni narednog dana. Znači niko. A ako je tamo bilo petoro pripadnika policije, a ja nisam vidio niti neko čuo, niti sam nekim snimcem vidio da je uopšte bilo uniformisanih policajaca, logično je bilo da me legitimišu. Onda bi logično bilo da mi na licu mesta uruče prekršajni nalog. Činjenica da oni mene nisu legitimisali, činjenica je da ja i nijednog trenutka nisam imao nijedan kontakt sa nekim zvaničnim policajcem, oni jesu bili u civilu i to je svima bilo jasno. Piše navodno da mi je lična karta uzeta, što naravno nije istina, jer apsolutno ni jedan službenik me nije legitimisao. Kažem, sumnjamo na velikog brata, odnosno da je to neko snimao i na osnovu toga stiglo. Dodatni revolt građana Srbije izazvalo je to kada je upravo ovaj čovek, dekan Niškog pravnog fakulteta, otkrio da je i on među građanima koje je policija po svemu sudeći tajno pratila. Da li ste vi bili na protestu? Pa možda jesam, možda nisam. A ja ako sam bio, da li sam hodao ulicom? Znači ja očekujem da na sudu vidim valjane dokaze i na zakonito pribavljen način da sam učinio prekršaj koji mi se stavlja na teret. To je hodanje pešaka po kolovozu. Niti mi je neko prišao. Naravno, ja sam bio na protestu kao i većina sugrađana sa ocem, znači porodična šetnja. Niti smo nešto ugrožavali sigurnost nečiju, niti jednostavno smo izašli da izrazimo nezadovoljstvo i bunt. I evo, desilo se šta se desilo. Kako su me videli? Ja nikog od njih ne prepoznajem, ne znam ih lično. Ja nisam neka medijska ličnost, tako da mi je jednostavno nejasno kako su oni mene prepoznali. A da mene legitimišu. Legitimisanje učinioca prekršaja je neophodno ne samo zbog toga da se uzme njegov identitet, nego da se uzme i matični broj, broj lične karte, adresa stanovanja, kako su oni znali ako me nisu legitimisali. Ili me neko lično zna tamo ili jednostavno
priča se već da koriste one Huawei sisteme za prepoznanje lica. Ja nisam krio lice, tako da verovatno je možda i to u pitanju. Ono što je interesantno jeste da je prilog, kako ovde lepo piše, službena beleška komandira policijske ispostave Medijana, majora policije Petrović Marka. Budući da ja nisam legitimisana, da ja tog dana nisam ni videla policiju, da zvanično policije nije ni bilo, postavlja se pitanje kojom metodom je major policije Petrović utvrdio da sam u 14.10 baš ja u ulici Nikole Pašića i da se ja krećem kolovozom. Simptomatično je da je mnogima iz tih nekih političkih organizacija pisao major Petrović Marko, da je on u stvari napravio zapisnik. Obzirom da ga mi nismo videli, obzirom da je ovo odštampan nalog, mi ne poznajemo, možda bi trebali njega da pitamo kako je došlo do na neki način naših podataka, naše lične karte, pošto su ovde svi podaci. Tu se navodi da je to utvrđeno na osnovu opažanja ovlašćenih službenih lica, petero policajaca ukupno, i piše da je kao prilog da uz prekršajni nalog ide i službeno beleško odeljenje kriminalističke policije. To naglašavam, kriminalističke policije, policijske uprave u Nišu. Službene beleške u koverti nije bilo, bio samo prekršajni nalog i uplatnica. Ovo je delo ministra policije Aleksandra Vulina, mislim. On je i sam rekao da je odgovoran za ponašanje policije. Mi znamo da u Niška policija nema načelnika već neko vreme. Sam Aleksandar Vulin se poziva na to da će on striktno odgovarati za ono što radi policija. Činjenica je da su oni imali nalog da nešto ovako urade. Činjenica je da je ovo pokušaj zastrašivanja. Ove prekršajne prijave koje su nezakonite neće uplašiti građane, zato što građani brane vodu, vazduh i zemlju. Ja se iskreno nadam da će ovo izazvati revolt, jer na ovaj način oni pokušavaju da nam uskrate demokratska prava. Da nam ne bi palo na pamet da pravdu, odnosno da nezadovoljstvo postupcima režima iskazujemo na ulici. Ja sam siguran da među policajcima, među policijom i ovde u Nišu, ima ljudi koji su svesni da je ovo nelegitimno. I oni su, naravno, pokušali da to, pretpostavljam, ne rade, ali kada su dobili nalog, pretpostavljam da su svi morali da rade ovu istu stvar. Ono što bih morala da naglasim jeste da je Niška policija u razgovoru sa novinarkom Južnih vesti priznala da postupa protivzakonito. To znači da je Vulin privatizovao policiju, znači da je policija radila protivzakonito kako bi suzbila bunt. U pitanju je protest drugi u Nišu, to je 11. odigrao se 11. decembra i kad su ljudi krenuli da se razilaze, odmah nakon protesta, ja sam krenula kući, usput sam naletala na još jednu devojku koja mi je zatražila pomoć i mi smo krenule zajedno. Ona je primetila da se dva muškarca su sve vreme tu negde oko nje i u jednom momentu oni su prošli, pored nas okrenuli su se i pokazali su nam značke i tražili su da nas legitimišu. Imam legitimaciju, pokazala sam vam legitimaciju, pokazujem ličnu kartu, ali vi hoćete da slikate moju ličnu kartu. Znači ja moram podatke da ti upišem. Naravno, pišite, evo ja držim. Počeli su da upisuju naše podatke i devojci su fotografisali ličnu kartu. U tom momentu ja sam odbila da dam svoju ličnu kartu, da me ne bi fotografisali, rekla sam im da nemaju pravo to da rade, čega su oni i bili svesni. Verujem i ovo što radimo sve je i protivzakonito, ja prvi i svi, ne ja, 90% nas se pobunilo da idemo. A šta ćeš kad moraš? Pa da, ali ne možete da tako presrećete ljude na ulici i da im slikate lične karte. Verujem, to je legitimisano. Rekli su i da se snima, ima ko snima nas, moramo da vas legitimišemo. Kad sam rekla da ne želim da dam ličnu kartu, oni su rekli, molim te, inače moram da te privedem. Ne znam baš kako to može da me upisujete i zašto vi mene upisujete sada. Pa eto, zato što hoću najskrenuti. U redu, Tamara Todorović, u redu. Ne, okej, ja radim za Južne vesti, ovo ide, 100%. Verujem. Ja ne mogu da... Ako pa i treba, ali... I onda su rekli da će stići, možda, da ćemo dobiti prekršajne prijave za prelazak preko kolovoza. Ja možda ne, jer imam legitimaciju, ali to ne važi za devojku. Inače, devojka je kasnije i dobila tu prekršajnu prijavu za prelazak preko kolovoza. Zanimljiv je taj razgovor. Tu praktično policijski službenik u civilu, koji se tebi predstavlja svojom službenom legitimacijom,
zapravo priznaje da postoje ljudi koji snimaju protest u civilu. Policije zvanično nije bilo tamo u uniformi. Kako si to doživjela? Za mene je to neki vid pritiska na ljude. Oni nisu bili, oni su bili u civilu. Sve vreme su bili prisutni, dešavali su se incidenti, nisu hteli da reaguju, a onda nakon protesta oni prilaze, fotografišu te lične karte, upisuju ljude. Pretpostavljam da bi prosto ti ljudi snosili neke posledice, da se možda narednog vikenda ponovo ne bi okupljali na protestima ili iskazivali bilo koju vrstu nezadovoljstva. Mi smo se sreli na protestu maltene 5 minuta pre nego što se to dogodilo. Oni su imali 5 minuta pre našeg susreta incidente ozbiljne tu i nisu reagovali. Tako je, oni ni na koji incident, mislim da smo imali 3 incidenta, sva 3 su i vi ste zabeležili, naša ekipa je zabeležila, ni na jedan incident se nije reagovalo, a oni su bili tu prisutni jer sve vreme su gledali i oni su i sami rekli da se sve to snima. Aleksinčane je ponovo na ulice izveo izuzetno veliki broj prijava, kažu više od 100, koje su im po identičnom principu poslate. Tražili su da znaju kako su identifikovani kada policije niko od njih nije bilo. Koliko ste prijava vi dobili? 3. Za šta? Dobio sam za pešački prelaz, 2, i jednu sam dobio za auto što mi je bio parkirano gde su protesti bili. Zašto je bio tu parkiran? Pa nisam mogao da prođem i parkirao sam tu, stao sam i pridružio sam se. Nisu me legitimisali, nisam video nikog od policije tu, niti saobraćajaca, znači jednostavno nikog nije bilo. Ono od uniformisanih lica nikog nisam video, a prekršaj je stigao. Šta piše u prijavama, kako su oni uočili iz policije da ste načinili prekršaj? Neposrednim opažanjem. Neposrednim opažanjem. Jeste vi videli policiju na toj vašoj šetnji? Policija ovde sa moje leve strane, to isto, ako kamera okrene. Uniformisanu policiju? Ne. Saobraćajnu? Ne. Samo u civilu i oni su nas snimali. Ovo je mali grad, mislim, svi znamo ovde. Tako da mi znamo koja je policija. Sada ima policija ovde oko nas? Naravno, sa moje leve strane ima policiju u civilu. Ja sam Stevan Matejević, advokat ovdašnji. Vi ste ponudili ovim ljudima neku vrstu pomoći kad su u pitanju prekršajni nalazi? Tako je, ja sam im ponudio potpuno besplatnu pravnu pomoć u pogledu prekršajnih naloga koji su dobili. Iz više razloga, pre svega smatram da je to na jedan nezakonit način učinjeno. Šta je ovde nezakonito? Pre svega, ako imate prekršaj o kome oni ovde govore, morala je saobraćajna policija da tog čoveka zaustavi, legitimiše, ukaže mu koji propust je on napravio, iz čega se sastoji njegov prekršaj i uruči mu prekršajni nalog. Mi ovde imamo situaciju da stižu prekršajni nalozi koji su, čiji je osnov neposredno opažanje nekih policijskih službenika, a da pritom niko od ovih ljudi toga dana nije sreo nijednog policajca. Niko od njih nije bio legitimisan, niko nije video policajca toga dana i onda im stižu na kućne adrese prekršajni nalozi. Mnogi raspravljaju o tome da li je suludo kažnjavati građane zbog toga što su učestvovali u protestima i blokadama saobraćaja kada su ono za što su se oni borili vlasti uslišile, odnosno zakoni su povučeni. Biće zanimljivo posmatrati ta ročišta po zahtevima koje šalju prekršajnom sudu ljudi koji su dobili prekršajne naloge. Tada će se naime videti i dokazi. Prekršajni sud navodi da je podneto 57 zahteva za sudsko odlučivanje. Od tog broja 9 zahteva je iz Niša, a čak 48 iz Aleksinca. Kako je navedeno u prekršajnim nalozima, okrivljeni se terete za prekršaj iz oblasti zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, a prekršajni postupci, kažu, iz ovog suda još uvek nisu pokrenuti. Sud će najpre što je uobičajen postupak ispitati da li su prekršajni nalozi uredni, ukoliko nisu, zatražit će da se oni urede u skladu sa zakonom. Nakon toga, ukoliko se to ne učini, zahtevi za sudsko odlučivanje biće odbačeni, navode između ostalog
iz Niškog prekršajnog suda. Da li je ovakav prekršajni nalog koji ste vi dobili zakonski oboriv? Da, ja sam siguran da je zakonski oboriv i sad po zakonu o prekršajima lice koje dobije ovakav prekršajni nalog ima mogućnost da plati polovinu kazne u roku od 8 dana ili da traži da ga potpiše i da ga preda prekršajnom sudu sa zahtjevom da se pokrene prekršajni postupak i da se u prekršajnom postupku pred prekršajnim sudom utvrdi njegova odgovornost, što ću ja i učiniti. Ja sam angažovao punomoćnika i ovaj danas će prekršajni nalog biti pred prekršajnom sudu. Tražit ćemo naravno različite dokaze od podnosioca prekršajnog naloga, o tome ne bih sad detaljnije, ali je vrlo indikativno zato što su to, što se kako se navodi, radi o ovlaštenim službenim licima kriminalističke policije. Upravo sam o tome i hteo da vas pitam, pošto niste jedini gde se oni potpisuju, ti ljudi iz kriminalističke policije, meni je logično pitanje zašto kriminalistička policija piše prekršaj za saobraćaj. Je li to validno? Je li oni smeju to da rade? To nije njihova nadležnost. Znači, to je nadležnost saobraćajne policije. Ja jedini zaključak koji mogu iz ovoga da izvedem jeste da je nama stopa kriminaliteta nula, pa jednostavno mora da se nađe neki posao za ove ljude. Ne može policija dobrovoljno da učestvuje u kriminalnim aktivnostima. Mislim se ovde radi o klasičnoj zloupotrebi policije u političke svrhe. Moj utisak je bio da je njih bilo sramota, da su nekako su se i oni osetili poniženo, bili su svesni, hteli su da se samo to što pre završi da odrade taj posao i da i oni odu kući. Molim vas, naučite to. Molim vas ko Boga. To je veoma važno.